Zdravo, zdravo, dragi moji ljubitelji serije Manet ili Fatalna ljubav, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Ja sam malo istraživala o vezi Kiraz i Alija i evo u ovom videu ću da vam objasnim šta sam to sve saznala. Mi se dobro znamo da je Kiraz bežala od brata jer je on nju hteo da uda na silu za nekoga. I tako je Osman dovede sebi. Ona se, svi znamo, krila pod Benom i naočarama. Malo po malo otkrije se jednostavno sve ona, da se zove drugačije, da ima tajni i to se naravno joj i bratu javljeno da zna gdje je, pa je on nju i ganjao da je ubije, ali je tražio, vratio je kući i saznaje naravno da ona laže. Kada je uhvatila policija, ona njemu priznala za sve, njih dvoje su krenuli romantičnu vezu i danas su još uvek zajedno. Mnogi se pitaju da li će njih dvoje da se venčaju, ja sam saznala da hoće da se venčaju, da će reći jedno drugom sudbonosno da, da će u njihovoj vezi biti raznoraznih trzavica, raznoraznih još saznanja, jer ova devojka je puna tajni. I mislim da jednostavno i kada se venčaju da će opet biti tu nekih tajni koje ona će da krije ili nije sve do detalja rekla, da će se pojaviti ljudi koji će reći bilo kako bilo. Saznala sam iz izvora da će se njih dvoje venčati, da će reći jednom drugom da, i da će tek u braku također da bude nekih trzavica, nekih tajni, ali eto, vidjet ćemo šta nam nose tačnije naredne epizode ove popularne serije.